Samo koji slijeg, stvari. Čekaj, ne možeš tako, ajde ti ja guram za to. Čekaj, ide ovako i sve. A? Ajde. Pa čekaj, udari ću. Ma nećeš, ajde, Bog te jebo, vozi, nemoj noge spusta dole. Gdje se dati? Ajoj! Ali ovdje strmo jebo, idi bole. Čekaj. Dobro je, sad ćeš progulta. Beži! To, ajde, ajde! Beži! Ne, ovdje će biti dobro sad. Jebote da! Ajde! Nula leđa, brate moj. Amaj! Popade. Tu sam se nabio. E sad je red i na mene.